E sada ako pogledamo vremensku prognozu za ovu nedelju, vidjet ćete da su najavljene znatno niže temperature, da su najavljene obilne padavine i zato je naš Slobodan Cagić otišao u Republički hidrometeorološki zavod da proveri da li se na nebu nešto promenilo i u stvari šta možemo da očekujemo u narednim danima. I Slobodane, kaži mi šta si saznao. Majo, kada sam se jutros probudio, bilo mi je prosto teško da poverujem u tu vremensku prognozu koju smo slušali celog vikenda, da nas dakle očekuju, što bi naši stari rekli, ćuskije sa neba. E, zbog toga smo došli upravo ovde u Košičak, gde je u ovom trenutku još sunčano, ali se polako već gomilaju oblaci i upravo zbog toga ovde sa mnom je moj imenjak, meteorolog Slobodan Sovilj, kojeg ću pitati šta nas to zapravo očekuje, koliko znam već od ovog kasnog popodneva i večeri. Dobar dan vama najpre i gledaocima televizije Prva. Pa evo, dakle, možemo reći da je u prvom delu današnjeg dana u većini mesta bilo pretežno sunčano vreme, ali ovo razvedravanje je kratkotrajno. Nešto više oblačnosti bilo je u istočnoj Srbiji, tamo se zadržalo suvo vreme, dok je na krajnjem severu Vojvodine osmotrena i sasvim slaba kiša. Ipak u kasnim popodnevnim i večernjim satima očekuje se jače na oblačenje, najpre na zapadu, jugozapadu zemlje, a onda u toku noći ovo na oblačenje će se proširiti na sve krajeve, uslovljavajući obilne padavine. Šta tačno znači to obilne padavine? Koliko to kiše možemo da očekujemo u poređenju sa nečim? Procenjeno je da se, dakle, u toku naredne noći, možemo reći, dakle, za tih 12 časova, u većini mesta očekuje od 20 do 30 litara kiše po kvadratnom metru, lokalno i više, dok bi u brdsko-planinskim predelima počeo da pada sneg. Pred jutro, dakle, pred naredno jutro, vlažan sneg moguće ponegde i u nižim predelima. Kad je reč o području glavnog grada, Beograda, u toku večeri i noći uglavnom će padati kiša, kažem, sa tom istom količinom od 20 do 30 litara po kvadratnom metru, dok bi pred jutro u višim delovima grada takođe bilo uslova i za susnežicu i vlažan sneg. Što znači na avali nas očekuje sneg. Dobro, a da li ova kiša koju najavljujete može se uporediti recimo sa onom kišom koja je padala pre tri godine kada smo iskusili one teške poplave? Rekao bih vam da je ovo zaista jesu obilne padavine, ali ipak količina koju očekujemo noćas nije ni blizu onoj količini koju smo imali 2014. godine u maju. Tada je, da podsjetim vaše gledalce, palo i preko 100 litara kiše za 24 sata po kvadratnom metru. Tako da noćas se očekuju obilne padavine, ali recimo da bi ta količina padavina koju noćas očekujemo bila bar tri puta manja u odnosu na onu koju smo imali u maju 2014. Kako nas vreme očekuje u nedeljama koje su pred nama? Rekli ste mi malo prije kad smo se spremali za ovaj razgovor da neće baš biti mnogo lepog vremena. Nema mnogo lepog vremena u svakom slučaju, dakle, moguće jedino da u nekom danu, dakle, dođe do kratkotrajnog razvedravanja. Dakle, najpre ova prva kišna epizoda koja počinje večera završava se u petak i onda bi u toku te noći petak na subotu sa razvedravanjem ponovo u većem delu Srbije bilo slabog mraza, što svakako ne pogoduje naročito poljoprivredi u dakle, ovom delu godine. Međutim, u subotu krajem dana očekuje nas novo naoblačenje, pa bi naredna nedelja, dakle, ponovo bila kišovita u brdsko-planinskim predelima sa novim snežnim padavinama. Novo kratkotrajno razvedravanje početkom naredne sedmice, ponovo naročito utorak sledeće nedelje sa uslovima za jutarnji mraz, da bi sredina naredne sedmice ponovo donela na oblačenje s padavinama. Dakle, možemo u globalu reći da bi ovih narednih 10 do 15 dana bili hladniji od proseka, od prosečne temperature sa znatno većom količinom padavina. Hvala najpre. Slobodan Sovilj, meteorolog, sinoptičar iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, bio je naš gost. Dakle, ostaje nam, što se kaže, da spremimo drva za grejanje. Za jun i jul imamo, a za avgust ćemo se već nekako snaći. Pričali smo nešto pre nego što smo došli ovde sa nekim našim sugrađanima da ih pitamo šta oni misle o tome kako će nam biti vreme narednih dana, da li ih to na neki način plaši. Evo šta su nam rekli. Normalno je vreme, bilo je i prije isto tako vremena koje nije priličilo tom dobu. Tako da ne bojim se ništa. Bilo i hladnije, šta da kažem. Znači ništa strašno? Nije strašno. Hvala. Malo je teže za srčane bolesnike, ove nagle promene inače. Moguće, zato što u Nemačkoj pada sneg. I sada kažem sa severa, ako ste gledali vest, sa severa ide odavde,
a već je trebalo ovde. Mene čudi danas je jako lep dan. Ne znam, ali ja da palim peć neću, brate, tako da.